jedan od najpoznatijih fotografa Dejan Milićević, poželio nam se da ga nove cipele žuljaju, a mi smo ga pitali da li moda kao i lepota boli. Moda mnogo boli. Al kom je đavo terao, bre, što nisam učio školu? Leo budem direktor, radim od ujutru od 8, u 4 izađem lepo, odem kući, odmaram. Da, sada si sada tu ti nešto kao oblačiš, modiraš, ludiraš, trpijom. Dejan je stekao popularnost radeći fotografije i spotove za javne ličnosti, a nama je otkrio da li je teško biti Dejan Milićević. Pa teško je biti Dejan Milićević, pogotovo kada u ovo sada moderno vreme, kada te saleću sa svih strana, imaju te društvene mreže, pa mere sve ono što ti kažeš, pokažeš, objaviš, mere ti na svaki gram, centimetar, metar i tako dalje i tako dalje. Živimo u eri društvenih mreža i aplikacija, te nam je prokomentarisao kako gleda na to da je sada svakome dostupan Photoshop. Ma to je sve, sve otišlo, dođevala sa pojavom društvenih mreža, to sam milion puta rekao, sada svi imaju Face App i sada Hollywood četvorka je glavni filter, staviš Hollywood četvorku, ne bereš brigu, znači nema više, ne treba ti ni Dejan Milićević, ni Laza Pera Mika, imaš body editor, idemo nogice duge, mislim hvala im, ja svoje mangulice isto izdužavam kad se slikam, pošto ne mogu na sebi da podnesem, to su moje kratke nogice i onda eto, imamo sve, tako da bavimo se nekim drugim stvarima u životu, kupit ću bre neku kolibu, rekao sam, pored neke vode ima da gajim povrćance pozadi kuće i da sedim u toj svojoj kolibici i to je to. Milićević nam je ispričao da jedva čeka da kupi sebi kolibu i pobegne daleko od svih. Ali, da li je koliba rešenje za sve njegove probleme? Ma to je rešenje, ma ko ću ja da slušam da li ove ratovo nije ratovo, ko je bacio gde bombu, ko je šta obuko, ko je Met Gale, koji Oskari, ko je estrade, ko je se mrzi, ko se voli, ko koga pljuje, gde, ne mogu više, kunem ti se, znači dosta više, dosta je bilo. Tokom svoje dugogodišnje karijere, gotovo da ne postoji javna ličnost koja nije sarađivala sa Dejanom. Priznao nam je sa kim uživa da sarađuje. Kako to da ti kažem, posle više od 2000 spotova, kako da ti kažem i projekata i naslovnih strana, editorijala i... Pa svi ovi, vidi, odmah da se zna, svi ovi najveći su najlakši, najjednostavniji, nisu oni džabe toliko veliki. Oni su toliko veliki baš zato što su jednostavni. Ne postavljaju sve malo preprošao Mile Kidić, to je car. Mi se dogovorimo za sekundu. Milence voli to da se brzo obavi, usnimimo to. Dekice, sad kraj jeste, Mile, okej, ti snime dalje šta treba. Znači, to je, volim kad je neko jednostavan, praktičan i kad nema puno tu filozofije. Neće mi tu da me ti drndaš 2-3 meseca da mi se dogovaramo, sastančimo, da pravimo neke planove, sve, kada tvoji fanovi za, kao što si objavila spot za mesec dana, ma kakvi mesec dana, za dve nedelje hoće novo, hoće novi spot, hoće novo nešto da vide. To što se ti trudila, što si vežbala, što si igrala, što si pravila neke koreografije, ode to u zaborav, nema više da se to pamti kao nekada. Sve to što se nekada uradilo, to će ostati za sva vremena. Ovo sada novo, takvo je društvo, takvo je vreme, tako je sve ubrzano, se odmah zaboravlja i odmah zahteva tržište nešto novo. Tako da daj da napravimo nešto instant lepo, da svi budemo srećni i zadovoljni i idemo dalje. Za te epic momente nije više vreme.